I pozdrav ljudi, dobrodošli u drugu epizodu Minecraft preživljavanja. Danas idemo u rudnik i spreman sam, samo je pala noć, nema veze. Idemo, znači... I jedna ovca. Mene treba jedna, više. I evo neka pećina, dve pećine, ali jedna ima. Jao, zezao sam se, sam podam baklje. Aj ne mogu ponesem baklje, zašto ne mogu? Sada čekajte sekunde. Uglja mi treba da budu 2. Dobro, ajde, neka bude. Sada samo navesti nešto. Idemo Serbija. Srpski mislim. Evo ga. Idemo gledati se to kula. Tu ne vidim kakav kula. Izaći će mi pila. Jedan. Da, još dok ja napravim baklju. Da. Ok, da napravim ja ovako. Sada vidimo koliko ćemo baklji. Tako. Evo ga. Sad idemo u rudnik. Sad. Sad da nađem ja pećinu koju sam uhao. Evo je. Sada. Prvo ćemo jednom dole. Ništa. Ajka bude tutorič. Sad slučaj. I izašli smo napolje. Ne, nismo. I tako. Krupa. I iron. Ja poviću prvo pečur kao iron. Ok, kopamo iron. Dobro. Još irona. Ma jedan mogu više. Idemo. Idemo u neku, mislim idemo da kopamo. Fuck. Vidi ga još iron. Da nisam ovo radio, ne bi našao iron. Šti to. 13, super. Imam nisam ovdje svašta. Imamo kopnu dvinu. Ok. Čudno, brate, ne mogu da nađem rudnik nikakav. Ajoj, man.
ljudi. Sad je i evo, predobro pećina, cool pećina. Ok, znači, ovo normalno će dati 2 dela, pošto još ne mogu snimati dugo. Kasnije ću moći, pa ima da se snima po 20-30 minuta, ali sad 10 minuta, znači, ne znam ja koliko snima, čekajte. Dobro, ne mogu se proveram, evo, lag je mislim, nije lag, nešto se dogodilo. Idemo, znači, u Iron. Imajući 2 dela pećina, ovo je pećina, ova epizoda. To su iskušenje skog samuraja, Oćemo, ajde, 3, 2, 1, mora mač. Pravo neki dimant, nema nekakav dimant. Idemo malo redstone, s njim možete svašta nešto da uradite. Sada da vidim neku drugu rudu, da nađemo. A šta je ovo bre? Ne, voda, moram se penjem u vodu. Što ne mogu, ajde, brže malo, evo, ajde, jeste. Ok. I sad idemo gore da začepim tu. Odu, samo da. Da iskopam. Šta? Šta je ovo? Ko je vrag ovo? Okej, brate, ne razumijem. Evo ga. Dobro, 12. Dobro. I to je nešto. Ma daj, brate, ja sad opet idem gore. Ljudi, imate, gledajte. Ovako ćemo. Najlakšu fazom, op. I siđi. Sledeće onda se ugasi vodam, ajde, brzo. Tako, ugasi se, ajde. Malo. Da se malo da promenimo. Kao što imam veoma malo. Ovdje ne mogu da izgradim, pošto je malo teže, a možda, what? Šta? Au, ljudi, ja sam se ja spravila na dobro mjesto. Dobro tu, znači kaputa. Ljudi, stvarno, znači, odlično mjesto, bukvalno skroz odlično. Znači, ja imam da makar da nađem. Makar, 100% ću naći dijamant. Ali ne odmah, pošto je to malo teže. Zašto sam pričala o dijamantima? Pa zato što je to onako malo teže se nađem. Ljudi, ovo nemojte raditi. Treba malo sam upadnem. Wow, rizikova sam ovdje vas. Možda je da, ne mogu. Možda je da, nisam da. Sada. Super gold. Mada, jebi ga, znao sam. Znači, garantovao sam. Mogu sam se kladiti. Ode mi kao što. Mislim gold. Kurac. Evo ga.